Spokoju sekretarica želi da vam otpeva, a onda ćete biti 30 minuta na pauzi. Obavestite o tome sekretaricu. Evo sad što. Samo da ja javim, ja u naredni pola sata ću biti na pauzi, znaš. Tako mi je javljeno, tako da ok, nek svi nastave tako kao što radi, svima ide super i to je to. Pa hajde neku po tvojoj želji, eto. Evo, smislio sam, od cece decenija. Od cece poziv. Da raskine sa njom onda, tu znaš sigurno. Jesam. Evo, na primjer, imali smo od Nataše Bekvalac original. Pa, možeš, ja sam svakako rekao da idem po tvojom izboru, pa si rekla da kažem. Tako da, hajde, otpevaj ti koju god ti hoćeš. Pa hajde, sačkat ću ja, pa kada otpjevaš, onda ću otići. Ćao.